Unazad dve nedelje broj pregleda u COVID ambulanti se povećao. Ove nedelje je to prosek 80 pregleda, prošle nedelje je to bilo 50 do 60 i naravno povećao se i broj prvih pregleda koji nam govore o tome da je sve veći broj pacijenata koji se javljaju sa tegobama. Što se tiče broja pozitivnih, takođe broj pozitivnih se drastično uvećao ove nedelje. Imamo prosečno 20 pacijenata pozitivnih, što je za nas mnogo, prošle nedelje je to bilo desetak.